Za par nedelja će biti tačno godinu dana od kako sam pokrenuo moj YouTube kanal i u tom periodu sam uradio razne videe. Bilo je tu dokumentovanja šetnji kroz grad, bilo je nekih naivnih pokušaja tutoriala i bilo je razgovora snimljenih sa raznim zanimljivim osobama i tu sam predstavio neke bariste, fotografe, frizere, DJ-eve, ali u celom tom procesu mislim da sam ispustio da ispričam nešto više o sebi. Dakle, ja sam Marko Marković, lako se i piše i pamti. Na socijalnim mrežama idem pod imenom 7. jula 10 i tokom vremena me mnogo ljudi pitalo šta mi tačno znači to 7. jula 10 i to je u stvari stari naziv ulice Kralja Petra, što je i mesto gde sam rođen i gde živim. Moj prvi kontakt sa fotografijom datira još iz negde kraja 70-ih, početka 80-ih godina i moj ćale se amaterski bavio fotografijom i sad tu ne ide ona kliše priča da mi je ćale bio fotograf pa sam ja nešto od njega nasledio. Ne, moj ćale je bio inženjer, još uvek je inženjer i kao svi inženjeri voleo da prčka sam oko svega i tako je u našem malom kupatilu tada u stanu imao improvizovanu fotolaboratoriju sa nekom ruskom opremom. Bio je tu taj aparat za razvijanje, bile su kadice za fiksir i razvijač, štipaljke za kačenje, sve što je bilo potrebno da se radi u kućnim uslovima i ono crveno svetlo koje je pravilo taj dark room. Ja sam tako sa ćaletom provodio vreme zaključan u tom kupatilu pod tim crvenim svetlom i pokazivao mi je kako se eksponira fotopapir, potom on stavlja u razvijač i kada se na papiru pojavi fotografija, prebacuje u fiksir da to sve lepo završi i onda su se te fotografije ispirale u mlazu vode i stavljale na kačenje. Meni je naravno bilo mnogo zanimljivije da provedem po par sati u kupatilu pod tim crvenim svetlom i da budem u tom dark roomu, nego da se zaista bavim razvijenjem fotografija, ali mi je generalno sve to bilo prilično interesantno, pa sam se u neko to vreme u školi učlanio u fotosekciju sa nadom da ćemo raditi to isto, ali u nekoj većoj, lepšoj, ozbiljnijoj laboratoriji. Međutim, ta fotosekcija, odnosno nastava na toj fotosekciji se pretvorila u neku teoriju o fotografiji koja mene u tim godinama nije mnogo zanimala, tako da sam brzo napustio tu fotosekciju, vratio se pikanju fudbala po Kalemegdanu, vožnji bicikla i ostalim redovnim aktivnostima. Posle sam se čak učlanio i u raketnu sekciju sa idejom da ću lansirati rakete, ali pošto se ni to nije desilo, vrlo brzo sam iz te sekcije izašao. Nakon toga ide jedna prilično duga pauza do neke moje 19. godine, posle vojske, na primjer, i početak fakulteta. U međuvremenu se apsolutno nisam bavio ničim što je bilo vezano za fotografiju. Bilo je to možda sporadičnih nekih slikanja po odmorima, morima, sa nekim uglavnom idiotima, automatskim kamerama i sve do, kažem, tog momenta negde, to je možda bila 91. 92. u zimu, kada sam
upoznao Dejana Milićevića i počeo nekako da radim sa njim. To sve odvijalo u Zemunu, u studiju Marija Bralića, u kom je Dejan tada radio, i tada sam prvi put imao prilike da vidim profesionalnu rasvetu, veliki i srednji format kamere, one mamije sa ogromnim objektivima, pravu sobu za razvijanje fotografija sa ozbiljnom opremom, sa ozbiljnim razvijačima i svemu što je bilo potrebno za to. U to vreme smo radili fotografisanje za sve i svašta, revije, predstave, reklame. Možda većina ljudi ne zna, ja sam bio u reklami za Jumko koja se vrtela negde 92. 3. u vreme dok je Kasandra išla u prime time-u, negde oko 8 sati uveče u toku TV dnevnika. I negde u to vreme sam napustio sve to i otišao za Kanadu, jer se ovde u Srbiji, u okruženju, stvar prilično zakuvala. U Kanadi se nisam bavio ničim što je imalo veze sa modelingom. Išao sam po agencijama, modeling agencijama po Torontu, međutim, niko tamo nije bio zainteresovan da mi ponudi bilo kakav angažman. Tražili su mi da uradim book, odnosno fotokartu, ne znam kako se to tada zvalo, i da to platim više $100, što ja naravno nisam imao u to vreme, pa je sve to otprilike otišlo u neki drugi plan. Nakon toga se opet ništa nije dešavalo jedan dug niz godina, sve do negdje 2008. 2009. i momenta kada su mi ovde u zgradi obili podrum, i tu priču sam ispričao u jednom od ranih mojih videa. Okačit ću ovde negde link ka tom videu, i da sad to ne bi ponavljao, ukratko, obili su mi podrum, u podrumu sam našao neki djedin stari ruski fotoaparat. Ispostavilo se da je on ispravan i da mogu da fotkam, i tako se počelo. U tom periodu je film bio mnogo pristupačniji i dostupniji nego danas, i znači mnogo jeftiniji, kao i razvijanje, i sećam se da sam sigurno mesečno ispucavao 4-5 rolni filma na razne stvari, na raznim mestima. Slikao sam portrete, slikao sam grad, šarao sam okolo, ali je to sve bilo više kao hobi i nije mi padalo na pamet da se time bavim ili da ću se ikada time profesionalno baviti. Sve do trenutka kada sam dobio priliku da fotografišem neke proizvode za jednog od klijenata. Radilo se o nekim mobilnim telefonima, i pošto nije moglo da se radi film kamerom, jako se nekad to tako radilo, ali sada nije, bio sam primoran da kupim svoj prvi digitalni aparat i da krenem sa njim da fotografišem te telefone. Naravno, to nije bila profesionalna kamera, bio je neki od entry level fotoaparata, prvo sa kit lensom, a posle sa Nifty 50 jeftinom 50-icom. Ja sam pokušavao da iz toga izvučem, znači, maksimum koji je mogao da se izvuče. Naravno, moje te prve fotografije proizvoda su bile bez veze. Bile su jako loše u svakom smislu, i kao kadrovi, kao kompozicije i kao fotografija uopšte. Bile su loše, nedovoljno oštre, i ja sam za to krivio fotoaparat, i razmišljao sam da ga promenim vrlo brzo i da će mi novi, bolji, skuplji fotoaparat, kao i skuplji objektiv, popraviti stvari.
I onda sam razbio kasicu i kupio Canon 5D Mark II i sve sam to isto pokušao sada sa mnogo boljim full frame telom i Sigmom, ja mislim 35-icom f1.4 Art, za koju sam dao isto mnogo para. Međutim, desilo se to da fotke nisu bile ništa bolje. I onda sam konačno morao da priznam sebi da ja ne znam da fotografišem. To je bio prelomni moment da uključim YouTube i da krenem da prolazim kroz tutoriale, ne bi li došao do toga zašto moje fotografije nisu bile dobre i kako da dođem do nekog višeg nivoa. Tada je stok fotografija bila nešto što je meni bilo uzor, odnosno želeo sam da moje product fotografije izgledaju kao fotografije sa stoka, bile su pasionu daleko od toga. I došao sam do tutoriala koji su mi objasnili neke stvari koje ja do tada nisam možda uzimao u obzir, a to je pre svega da se ne slika sa širom otvorenom blendom. Znači, ako objektiv ima blendu f1.4, to ne znači da se sve treba fotkati na f1.4, a posebno ne product fotografija, i to je bilo negde otkrovenje za mene, ali sam vrlo brzo saznao da mi je u tom slučaju potreban stativ, i to dobar stativ koji može da snima i top view, kao i neka vrsta rasvete, jer je bilo potrebno da se svetlo iskontroliše u što većoj meri. Negde u to vreme je i Instagram postao onako vrlo bitna stvar i ljudi su masivno krenuli da kače fotografije, sve žive fotografije, sve vrste fotografija, i mene to prvo nešto nije mnogo zanimalo. U to vreme sam više bio na Facebooku i taj Facebook mi je bio bitniji i tamo sam imao neki Vespa community i uglavnom sam se bavio fotografisanjem Vespe i to sam kačio na Facebook. Međutim, sa pojavom Instagrama i sa tim nekim probojom Instagrama, da kažem, je sve to dobilo neku drugu dimenziju i jednostavno je stvar dobila neki takmičarski karakter i sve se vrtelo oko toga da na Instagram moram da objavim banger fotografiju, neku fenomenalnu fotografiju i da koja će dobiti puno lajkova, koja će privući pažnju, i ne znam, nekako mislim da je to tokom tih ranih godina napravilo prilično negativan i utisak, odnosno uticaj na mene. Znači, jednostavno izgubio se taj smisao i taj prvi razlog zbog koga sam počeo to da radim, i sve se pretvorilo u neko skupljenje lajkova i prikupljenja pažnje na Instagramu. I naravno nisam ja bio jedini, mislim da je u tu zamku upalo jako puno ljudi koje ja znam, i u svakom slučaju trebalo je mnogo vremena da se tog negativnog uticaja oslobodim. Dok sam na nekom privatnom nivou van posla više krenuo da fotografišem po ulici, i ja sad tu nemam neku jasnu definiciju šta tražim na ulici i kakvu vrstu fotografije radim na ulici. Najbliže što bih mogao da objasnim to je da negde fotografišem ljude u okruženju i njihovu interakciju sa tim okruženjem, što nisu samo ulični portreti, to nisu samo lepi kadrovi fasada, senki, svetla i nekih apstrakcija. Znači, ako imam prilike da uhvatim neki dobar kadar gde se neko nalazi u situaciji
koja kao celina čini neku priču, onda je to. I u tom smislu sam imao takođe jedan jako srećan moment da sam se našao na pravo mesto u pravo vreme, jer mislim da je ulična fotografija upravo to, da se neko nađe na pravo mesto u pravo vreme i uhvati taj dobar moment, taj značajan moment. I tada mi se desilo da sam sedeo u bašti kofeina, završavao kafu posle nekog fotografisanja i da je naišao čovek na Vespi koji je vozio psa, koji je takođe imao kacigu. I imao sam tu sreću da mi je kamera već bila na stolu sa objektivom, malte ne sve setovano i trebalo je samo uperiti kameru i okinuti nekoliko fotografija. I to sam i uradio i to je ispalo sasvim okej. Mesec, dva kasnije sam video na Instagramu da je Sigma izbacila neki konkurs za najbolju prolećnu fotografiju, sad Sigma Spring Spectrum se to zvalo ili tako nešto, ne sjećam se tačnog naziva. I ja, pošto sam već razmenio par poruka sa osobom koja je vodila Sigma profil, jer sam ja koristio uglavnom, odnosno većinski samo Sigma objektive, pa zbog toga pitala me da pošaljem neke od mojih fotografija na taj konkurs. I pretražujući fotke, prvo sam mislio da pošaljem nešto drugo. Međutim, onda mi je pala na pamet da bi ta fotka sa čovekom na Vespi i psom bila interesantna za tu temu. I nju sam poslao i mesec dana kasnije su mi javili da sam osvojio prvu nagradu na tom takmičenju i prva nagrada je donosila telo Sigma FP i status Sigma ambasadora. To je bilo, da kažem, moje najveće i neko jedino dostignuće i neko priznanje koje sam do sada dobio, jer ja od početka nisam ni jurio priznanja, bilo mi uvijek bitno da radim posao koji volim i da od toga mogu da živim jednog dana. Mislim da je to slogan koji je na mom web sajtu, a to je pronaći način da se održivo radi ono što voliš. Posle ove nagrade na tom Sigma konkursu stvari se nisu mnogo promenile. Ja sam nastavio da izlazim u fotošetnje i da dokumentujem ceo taj proces šetanja po gradu i škljocanja tih fotografija. I u to vreme nekako mi se u glavi iskristalisalo šta je to što u gradu ja volim da fotografišem, a šta je ono što ne volim. I među stvarima koje ne volim da radim, koje ne volim da fotografišem su prosjeci i beskućnici po ulici, jer nekako njih vidim kao previše lake mete, ljudi koji su potpuno bespomoćni, koji jednostavno u koje možeš samo da uperiš fotoaparat i da okineš, i to mi nekako sve deluje suviše lako a i ne bih volao da se nađem, na primjer, u koži tih ljudi koje neko, da kažem, iskorišćava i fotografiše na ulici. Sa druge strane, ne volim da radim bilo kakve političke proteste, evente i slično. Ne zato što se ne solidarišem sa nečijom političkom borbom i političkim ciljevima, već zato što jednostavno ne volim tu gužvu i puno ljudi i celu tu konstrukciju oko ulice, i jednostavno to preskačem da fotografišem. Od ostalih stvari koje volim da radim su naravno putovanja, ali putovanja su u današnje vreme postaje jedna svojevrsna privilegija i ja sam imam priliku najviše 1 do 2 puta godišnje da negde odem.
I među mojim najomiljenijim destinacijama je svakako Portugalija, konkretno Lisabon i od ove godine i Porto. U Lisabonu sam bio već 4 puta i svaki put kad tamo odem nekako imam osjećaj kao da sam na svome, kao da sam u svom gradu, kao da sam u svojoj zemlji. Jednostavno taj vibe koji taj grad meni pruža je nešto što je potpuno nestvarno i što me inspiriše da na tim ulicama uradim zaista dobre fotke. Pored Lisabona od ove godine, odnosno sad je već prošla godina, je Porto i ja sam Porto nazvao Lisabon na steroidima, jer to je u stvari vrlo sličan grad, ima reku, ima mostove, samo što se reka zove Douro, a ne Teža i sve je mnogo manje od Lisabona, ali je vrlo slično i ulice su slične, fasade su slične, uzbrdice, nizbrdice, vrlo sličan vibe kao u Lisabonu. Pored Portugala na mojoj wish listi je Maroko, odnosno Marakeš i ja se nadam da ću tokom ove godine uspeti da iskombinujem to putovanje. Po onome što sam video kod drugih fotografa, čini mi se da bi ta estetika mogla dosta dobro da se uklopi u moj stil fotkanja i ta raznovrsnost i to sve što može tamo da se vidi me izuzetno privlači da tamo odem. Osim toga imam još jednu želju, a to je Tokio, međutim zbog cene tog putovanja mislim da će proći još prilično vremena do momenta kad ću to moći sebi da omogućim, ali svakako se nalazi visoko na mojoj listi. I to nas dovodi do YouTube-a. Nikad neću zaboravim taj dan kada sam odlučio da počnem da snimam ove videe i imao sam snimljenu neku šetnju, mislim da je bila sa Kalinić pijaci kao prva fotošetnja koju sam snimio i bilo je potrebno da se uradi, znači, moja uvodna reč i neki intro za taj video i postavio sam svetlo ispred sebe, postavio sam sva pozadinska svetla, neke sveće, lampe, LED tubu koja osvetljavala deo zida. Namestio sam taj kadar da bude savršen i seo ispred kamere i narednih nekoliko minuta sam samo buljio u ovaj objektiv, ali jednostavno ni jedna reč nije uspela da izađe iz mene i tada sam shvatio u stvari koliko je teško i zahtevno, pogotovo za mene koji je onako prilično introvertna osoba, da sedne ispred kamere i da nešto priča. Bilo mi je potrebno, pa ja bih rekao nekih 6 meseci da se bar malo opustim i da počnem prirodno da izgledam ispred kamere. Početcima mog kanala najviše sam se bavio dokumentovanjem tih fotošetnji, međutim nakon izvesnog perioda to je malo dosadilo, a i statističke brojke na YouTube-u nisu bile bog zna šta naklonjene takvoj vrsti videa, pa sam rešio da probam da uradim razgovore sa nekim ljudima iz moje branše i prve mete su mi naravno bili ljudi koji su bili tu odmah uključeni u te šetnje i tako sam za svog prvog sagovornika odabrao Johnny-a. Njegov Instagram je Johnny Čupavi, možete tamo da ga pronađete. Svakako ću ga linkovati dole u opisu ovog videa. Što se mene tiče, Johnny je jedan od najboljih uličnih fotografa za portrete koje sam imao prilike da upoznam. Jednostavno on uspeva da vidi sve te ljude i sve te scene
desetine sekundi ispred mene i kada su to slikanje portreta uličnih u pitanju, nema premca, jednostavno ne mogu da dobacim do njega nikad. Nakon Johnny-a, posle izvesnog vremena došao sam i do Ivana Marića, tatu umetnika i uličnog fotografa koji ima jedan vrlo specifičan stil rada i želeo sam da predstavim taj njegov rad i da uradimo jedan sličan video, jedan razgovor i to je bio prvi video koji je onako organski prilično odskočio od ostalih i negde mi je to bio signal da je možda to forma koju bih trebao da radim u budućnosti, koju algoritam prepoznaje, koju publika verovatno više prepoznaje, pa sam se malo više bacio na te razgovore i u poslednje vreme sam se malo više i time bavio. I naravno, sa porastom gledanosti tih razgovora, tih videa, stizalo je i mnogo više komentara i u najvećoj meri ti komentari su bili pozitivni, ohrabrujući, bile su tu razne pohvale i dosta lepih reči, međutim, našao se jedan deo ljudi koji je imao i jako negativne komentare i čak prešao i u neke uvrede prema meni i prema ljudima koji su bili u mojim videima i ja sam te komentare brisao bez bilo kakvog ulaženja u nekakvu raspravu sa njima, iako su mi neki ljudi rekli da bi to trebalo tako da ostavim, da ignorišem, da ne obraćam pažnju, iako su, kada god sam pogledao na profil neki od tih ljudi, to su bili ljudi koji nemaju apsolutno urađen ni jedan video i prvo što je meni bilo u glavi je uradi prvo nešto bolje od mene, pa onda možeš da me kritikuješ. I jako su mi ljudi savjetovali da te komentare jednostavno ignorišem, ja prosto ne mogu da zaboravim na to koliko rada, energije, truda, entuzijazma, volje, vremena, pa na kraju i para je potrebno da se ovaj video stvara i kada neko ko iza sebe nema sve to, jednostavno krene da pljuje po tome nekako ne ostavlja ravnodušnim i preko toga ne mogu da pređem. I kako su ovi zadnji videi i razgovori sa svim tim ljudima dosta dobro prošli, statistika je na mojoj strani trenutno, mislim da se prilično brzo bližim tom momentu kad će kanal ući u monetizaciju i naravno to neće biti svota koja će da mi omogući da kupim novo telo, novi objektiv, rasvetu, da putujem na Island i nešto slično, ali će biti neka suma koja će mi pomoći da platim pretplate za sve servise koje koristim, prvenstveno za software, za muziku koja ide u svim mojim videima, jer ta muzika mora da bude licencirana, u protivnom će YouTube to da blokira. Zatim za moj web sajt i moju prodavnicu na koju sam takođe potrošio poprilično para, na kojima još moram dosta da radim da bi tu bio neki digitalni sadržaj koji je vredan posete prodavnici i vredan kupovine uopšte, ali to dolazi. Nije malo posla uraditi zinove, još veći posao uraditi jedan Belgrade Photo Guide koji ja planiram da napravim u nekoj PDF formi. To je 30-ak strana, možda i više, sa fotografijama, sa opisima, sa lokacijama, GPS koordinatama, nekim savjetima šta ljudi treba da rade. To traži vreme i traži posvećenost i pored moja druga dva posla, fotografije i rada za marketinšku agenciju, jednostavno za sada ne stižem s time bavim. I to je bila priča koju sam namenio za današnji video. Nadam se da vam je bila interesantna, možda ne kao
pričao nekim drugim ljudima koje sam predstavio na ovom kanalu, ali da će vam bar bliže malo predstaviti mene i šta zapravo radim ovde i na čemu ovaj kanal služi i gdje to sve ide u budućnosti. To je bilo to za ovaj video. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ja sam trenutno u dogovorima sa nekim od narednih sagovornika i to bi trebalo da izađe već, bude snimljeno i izađe već u narednim nedeljama. Tako da se nadam da će vam se to dopasti. To je to. Pozdrav svima. Ćao se.